Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Evo nisam snimala par dana i već mi nedostaje ovo. Nisam mogla da snimam, prosto nije mi se dalo da snimam i to je to. Današnji video će biti inspirisan nekim vašim komentarima koje sam imala prilike da pročitam i prošli put kada sam snimala prošla videa. I nekim komentarima koje sam videla na Facebooku ili na YouTubeu, nemam pojma ni ja da li su komentarisali kod mene ili ne znam ni ja gde, nebitno, apsolutno nebitno. Ovaj video će biti, ja mislim, sa temom kako da znate da uvek uspešno kreirate, kako ja znam da uvek uspešno kreiram i zašto uvek uspešno kreiram i kako je moguće da uvek uspešno kreiram. Pa ću malo pričati o tome, ne znam da li ću se striktno držati teme, krenut ću sa pričom pa kud me odvede, zato kažem bilo bi dobro, bez obzira koliko traju moja videa, odgledajte do kraja jer tokom priče se tek setim nekih stvari možda o kojima nisam pričala na početku videa, samo iz tog razloga da mi prosto ne bi postavljali pitanja na koje je već odgovoreno u videu. Kako uvek uspešno kreiramo? Prvo hoću da kažem kojim komentarima sam bila inspirisana. Prvo što sam pročitala dosta komentara, ne samo jedan i ne samo ovaj put, dosta komentara da prosto su ljudi pogubljeni ovim metodama i da ljudi sada počinju da cene mnogo više onaj period kada nisu znali za zakon privlačnosti. Znači, počinju da cene mnogo više onaj period kada nisu znali da svesno kreiraju i kada nisu znali za tu svesnu kreaciju i za svesno privlačenje apsolutno svega što želite u svoj život. I to mi iskreno malo nije jasno, ali objasnit ću vam zašto mi je i jasno zašto mislite da je to toliko teško. Onda, i zašto vam je bilo bolje kada niste znali za zakon privlačenja. Onda sam pročitala jedan komentar da zapravo je ljudima teško da koriste zakon privlačnosti. Mislim da je Zoka Ivanić da je napisala nešto, neki status u smislu koliko vam je teško, da li vam je teško da koristite zakon privlačnosti i neko je napisao da je teško, da nije baš lako, da je teško naučiti uopšte kako iskreirati neki događaj ili neku situaciju i prosto meni to nije bilo jasno, zato što to uglavnom pišu ljudi koji možda duže znaju od mene za sve ovo i koji možda duže rade na sebi nego ja, a kao što sam rekla, ja imam mnogo bolje rezultate, kao što vidim po tim komentarima da imam mnogo bolje rezultate za mnogo kraće vreme nego ti ljudi. U sljedećem videu ću pričati to koliko je meni vremena trebalo, pošto stalno postavljate pitanja koliko vremena treba da bi se nešto promenilo, pa ću vam snimiti sljedeći video. Ljudi, ja sam u jednom videu već rekla da naš zadatak nije da naučimo kako da kreiramo, nego da naučimo kako da kontrolišemo kreaciju svesnim biranjem misli. Kontrolisanje kreacije se dovodi, da kažem, do kontrolisanja kreacije i dovodi to svesno biranje misli. Sad kad neko kaže kako ja da biram, pa kako se ti, pa sad kaži mi kako svesno da biram misao. Lepo tako. Najveća motivacija za to svesno biranje misli treba da vam bude vaša trenutna situacija u kojoj ne želite da živite. Znači, meni niko nije rekao, slušaj Katice, ti sad u depresiji si, slušaj, evo ti ponovi 3 puta tu reč ili popij ovaj jedan lekić i ti ćeš odjednom poželiti da razmišljaš pozitivno i ti ćeš odjednom promeniti apsolutno sve u svom životu. Niko me nije na to navodio. Ja sam imala iste izvore iz kojih sam učila kao vi. Poenta je samo što vi niste želeli da prihvatite odgovornost nad onim stvarima koje vam se dešavaju. Ja prvi put kada sam gledala Tajnu i kada sam čula vi ste odgovorni za sve što vam se dešava u vašem životu, prva stvar na koju sam ja pomislila da li je moguće da sam ja odgovorna za to što je moj brat nastradao. Prva stvar je bila to, na šta sam ja pomislila, da li je moguće da sam ja kreirala to. Ali prosto
Ne kreirate vi svaku situaciju u vašem životu, ne kreirate vi nešto što je vezano za druge ljude. Vi ne možete da kreirate događaje drugim ljudima. Vi ne možete, pričat ću o tome, možete, ali na neki drugačiji način. Ne možete vi da kažete, slušaj, ja želim da se tom i tom desi to i to, ili da konstantno brinete da li će nekome nešto da se desi i sad će njemu nešto da se desi samo zato što ste vi brinuli. Ako je njegova, da kažem, mentalni sklop i njegov neki stav u životu mnogo drugačiji nego vaš, njemu ne može da se desi apsolutno ništa. Prosto mi biramo svoj put, biramo koliko ćemo biti na ovoj zemlji, biramo koliko ćemo živeti i to je to. Ali za sve ostale situacije, sve ostalo što mi se izdešavalo i razvod roditelja i raspad cele porodice, da li sam ja zaista kriva za sve to? I onda sam shvatila da jesam. Da ja imam udela u svemu tome što se dešavalo, moja reakcija ima udela u svemu tome što se dešavalo. I reakcija drugih ljudi. Znači, mi smo svi zajedno kreirali te događaje koji nama nisu pomogli nikako. I kada zbog takvih situacija koje vam se dešavaju u životu dođete do depresije, do ne znam nija čega, tuge, uglavnom svi dođemo do te neke ivice depresije, najveća motivacija koja treba da vas podigne je zapravo baš ta situacija u kojoj se nalazite. Znači, situacija u kojoj se trenutno nalazite koju ne želite da proživljavate. To je nešto što treba da vas motiviše da uspete i da počnete da svesno kontrolišete svoju kreaciju. Svesno, da kažem, menjanje misli i svesno kontrolisanje vaših misli se postiže kroz meditaciju. Iz tog razloga sam ja rekla vođena meditacija. Ljudi, vođena meditacija. Međutim, nije poenta u tome da pričam sada o tome. Rekla sam da mi uvek uspešno kreiramo. Uvek uspešno kreiramo. Vi kada konstantno brinete, vi ćete svaki dan tu brigu prenositi u naredni dan. To je vaša kreacija. Vi kada konstantno brinete da li ćete da zakasnite na autobus, vi ćete stalno kreirati to isto i zakasnit ćete na autobus. Kada konstantno brinete o tako nekim stvarima, to će vam se i desiti. Znači, sve brige koje imate, vi kreirate svakog dana još briga. Imala sam jednu situaciju, ne želim da pričam u vezi koga, desila se situacija da ljudi prosto mi govore nisam stigla ili nisam stigao da radim na sebi zato što sam imao nekih problema. Znači, neko mi govori da nije stigao da radi na sebi zato što je imao nekih problema. Ljudi, vi radite i dalje na kreaciji i kad imate tih problema. A tad kada imate probleme, tada najviše treba raditi. Znači, tada najviše treba raditi i birati misli, a ne kao, ja ću sad da nađem, naći ću par trenutaka kad ne budem imala nikakvih problema, pa ću možda u tih par trenutaka nekada uspeti da počnem da radim na sebi. To tako ne funkcioniše. Na sebi se radi onog trenutka kada vam je najteže. Kada je najteže, tog trenutka se radi na sebi. Kada vi dignete ruke i kažete, pa znaš, ja znam za zakon privlačnosti već 5 godina, ali kao, ja kažem, pa dobro, ja se radila to i to, ili ja si radio to i to, on kaže, pa nisam stigla, imala sam nekih problema, ili nisam stigao, imao sam nekih problema. Kako je moguće da ne stignete da radite na sebi? Pa jel hoćete da promenite nešto? Radite na sebi. I ako neko hoće, kao što sam rekla, mnogi ljudi su me pitali, pa kako, kaži mi, daj mi neku alatku, kaži mi sad šta ja sad da uradim konkretno, šta da uradim, aj kaži mi kako da promenim te misli, pa kako da uradim ovo, konstantnim radom, znači svakodnevnim radom se to postiže. Ne postiže se to preko noći, nego svakodnevnim radom. I ako možda osetite da u trenutku to za vas ne deluje, da ne možete odmah da se opustite u meditaciji, da ne možete odmah da pišete zahvalnosti, konstantnim radom ćete to postići. I to treba da vam bude jasno. Svakodnevni rad i konstantni rad na sebi. Svakodnevno izazivanje zadovoljstva. Svakodnevno izazivanje sreći. Sad kad kaže neko nemam zadovoljstva, imate vi mnogo zadovoljstva u životu, samo što ste nezahvalni za ono što imate. Tako da, ja sam sad ispričala svašta nešto, ne znam da sam vam pomogla ovim videom. Ljudi, treba da shvatite da vi svakodnevno kreirate uspješno, da ste svaku situaciju u svom životu kreirali uspješno. Da bi shvatili da ste iskreirali uspješno, vratite svoje misli unazad i pogledajte malo, razmislite.
O čemu ste razmišljali i o čemu ste stalno brinuli pre? I šta je uzrokovalo sve te probleme? Nećete moći da kažete da uzrokuje druga osoba. Vi imate problem samo što imate, da kažem, taj negativni stav prema drugim osobama, negativan pogled prema drugim ljudima i onda mislite da vam samo oni izazivaju problem, a zaista vama problem izaziva samo to što vi ne želite da nađete rešenje, tražite instant rešenja, tražite liniju, idete linijom manjeg otpora i prosto iz tog razloga ne uspevate da iskreirate ono što želite. Ali i kada ne kreirate svesno, vi uvek dobijate to što želite. Jer u tom trenutku brige, nezadovoljstva, ono što želite je vaša nervoza. Ono što želite je još stresa. Ono što želite je još nerviranja. Ono što želite je još plakanja. Ono što želite je još siromaštva. Ono što želite je još bolesti. Znači kada konstantno ponavljate ja imam problem, ja imam problem, ja imam problem, ja ne uspevam, ja nisam uspela da kreiram, vi uspešno kreirate uvek. I kada shvatite da uvek uspešno kreirate, onda možete ovako da kažete, bez obzira na sve to, zahvalna sam jer znam da će mi stići svo obilje ovog sveta, jer sve što sam želela, sve je stiglo. I to se uopšte ne podudara sa istinom. To se uopšte ne podudara sa onim u što vi verujete. Zato što vi sve što ste zaista želeli, sve je stiglo. Samo je pitanje da li ste znali uspešno da iskreirate te vaše želje. Da li ste na pravi način znali da lansirate te vaše želje. Tako da bit će i u narednim videima, ali 11 minuta već, pa vidjet ćemo se sa nekim narednim videom, a u narednom videu bit će priče odakle dolazi vaša istina i zašto verujete u stvari koje možda i ne bi trebalo i koje vam uopšte ne pomažu. Vidimo se u nekom narednom videu, idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, radite šta hoćete. Nadam se da vam je pomogao ovaj video i nadam se da ste shvatili da vi uvek uspešno kreirate i da ne postoji nešto što je teško da se iskreira, prosto postoji samo vaš nedostatak volje i želje i tog, da kažem, konstantnog rada da biste mogli da uspete da iskreirate baš ono što zaista želite. Eto, to je to i vidimo se sa narednim videom. Ćao se!